Ćao, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas za vas imam napokon šminkanje jednim brendom. Moj video u kome sam se šminkala samo esensom je zaista naišao na veoma pozitivne reakcije i negde u mojoj glavi sam ja zamislila da narodni brend bude Debora. Naravno, od tog videa je dosta vremena prošlo, nikako nisam uspela da se iskombinujem, da nabavim sve od Deboranog brenda što mi je bilo potrebno za ovaj video. I umeđu vremenu su mi se ljudi iz Debore javili i poslali mi ogroman paket njihove šminke. Znači, bilo suđeno da se ovaj video desi. Ja nisam od njih dobila baš sve proizvode koji su mi bili neophodni za ovaj video, tako da sam ja neke sama dokupila, recimo primer, pudra za setovanje i slično. Tako da možemo odmah početi jer će ovo sigurno dugo da traje, imamo bukvalno sve od pudera, senki, rumenila, kontura do highlightera Carmina. Tako da možemo da počnemo odmah. Evo je kutija puna svega i svačega ovde. Neke proizvode od ovih sam već probala, već ih koristim, tako da ću vam za njih odmah reći neke sve utiske, ali primer i puder još uvijek nisam probala, korektor i tako to, tako da danas su to između ostalog i prvi utisci. Prva stvar koju imamo jeste primer za lice. Face Perfect Primer. Ovo je primer koji matira te zonu, ima anti-shine formulu, izjednačava ton kože i zaglađuje. Izgleda ovako. Potpuno je beo. Baš me zanima kakav je primer, pošto me dosta vas pita za neki drugerijski primer koji bih vam preporučila, eto, ko zna, možda ovaj bude dobar. U, dosta je lepljiv. Sljedeća stvar koju imamo jeste tečni puder. Extra Matte Perfection. Sviđa mi se što je matte formula i što su nekako znali da ja preferiram matte pudere. Dobila sam dva pudera u nijansi 03 Sand i 05 Amber. Međutim, Amber mi je naravno baš taman, već mi deluje ovde u bočici, tako da njega neću otvarati. Sad ćemo da probamo trojku, istinski se nadam da mi nije previše taman. Da, deluje mi baš tamno. Sad ću probam da nađem posvetljivač negde pa se vraćam. Evo ga, ovo je bila mučna potraga, ali uspjela sam da ga nađem, tako da ćemo definitivno, evo, razmazala sam puder, baš mi je taman dosta, tako da pretpostavljam da mi neka svetlija nijansa bila okej. Stavila sam tri pumpice i dodat ću ovaj Essence Coast & Chill Lightening Drops. Mislim da će biti okej. Biće mi malo tamnije, ali prevući ću na vrat, da sam baš bela kao sir. Puder ima izrazito jak miris, što mi se iskreno ne dopada, jer ljudi koji imaju osjetljivu kožu, kao ja na primjer, mogu da budu osjetljivi na parfeme u proizvodima. Nadam se da mi neće nikakve iritacije izazvati. To je, vidjet ćemo sutra. Da, baš mi je taman, ali pokušat ćemo nekako da to izjednačimo sve kasnije. Suv je puder dosta i brzo se suši, ali ima ozbiljno jako pokrivnu moć. Idemo odmah na blendanje, pošto se ovo jako brzo suši. Definitivno mislim da je primer učinio da se puder momentalno zalepi za kožu. Na kameri vam izgleda da mi je okej nijansa, verovatno, koliko vidim ovdje u viewfinderu, međutim, malo mi je tamniji. Da ga nisam pomešala još s ovim, mislim s ovim posvetljivačem, bilo bi još gore. Ali puder je potpuno mat, jako se brzo suši, verovatno u saradnji s ovim primerom, pa morate momentalno da ga blendate. I za sada ovo što vidim u startu mi se dopada, ali ajde, nećemo da donosimo neke brzinske zaključke. Nije mi težak na licu. Sad ćemo da ima koliko je nadogradiv. Ali se baš jako brzo suši. Deluje mi da ne oksidira ni malo, što je dobro. Evo ga, kako puder izgleda. Posle ću prevući na vrat, zato što moram ponovo da pomešam, ali sad ću da vas približim da vidite. Evo kako izgleda na licu. Vidi mi se ovo buljica koja mi je izašla prekjuče. I sve veće, veće, boli me jako, ali mogu vam reći da mi se ovaj puder mnogo dopada kako izgleda na koži. Srednja pokrivna moć, srednja ka jačoj, potpuno je mat, brzo se suši, što znači da morate raditi brzo sa njim, ali jako mi je lepo zagladio kožu, popunio pore, dopada mi se u saradnji s ovim primerom, zato što je primer prilično lepljiv i nekako se puder baš onako lepo zalepio za njega, tako da mislim da su ova dva proizvoda u kombinaciji jako dobra. Vidjet ćemo kako će se ponašati preko dana. Kad smo već ovako blizu, možemo odmah da pređemo i na korektor. Korektor koji imam je Rest Me Perfect. Moje u nijansi 01 Light Beige. Pretpostavljam da je ovo najsvetlija nijansa, ali meni ovako u bočici ne deluje baš svetlo koliko ja inače volim da mi recimo korektor bude svetao. Evo ga aplikator. Klasičan pljosnati aplikator. Ovaj korektor ima 6 ml, što mislim da je neka okej količina. Što se pudera tiče, 30 ml, standardno. Primer, isto 30. Da, korektor mi je baš taman. Vrlo je tečan, onako vodenast. I lagan je onako dosta. Vrlo, vrlo je lagan. I vrlo je hidratantan. Osjećam onako da mi je osvežio taj deo oko očiju. Ne znam, baš lep osjećaj imam od ovog korektora.
Stavit ću ga samo ispod očiju zato što imam još jedan proizvod koji je za konturisanje i posvetljivanje. Pa dobro, nije mi baš mnogo taman. Posvetlila mi je malo, ali kada bih koristila svoju nijansu pudra koju inače koristim, bio bi mi dosta, dosta taman. Sljedeća stvar koju imam je Secrets of Contouring Duo Contour i Highlight. Evo ga kako izgleda. Dakle, ovo je Contour i Highlight Duo. To je ona klasična varijanta konturisanja i highlighta. Ja inače ovakve proizvode ne koristim, ne volim da ih koristim jer mi je koža masna, ja uvek setujem tečni puder, tako da meni ovo nema nekog pretjeranog efekta. Ali ko zna, možda je ovo dobro. Nijansa je 02 Dark. Idemo prvo na konturisanje. Ovo je pigmentovano, nisam očekivala da je ovoliko pigmentovano. Inače, ovo nikada ne radim, ali za potrebe ovog videa radit ću to. Čelo nikad ne konturišem, ali ajde, možemo danas. Blendit ću sa ovom kikovom četkicom. Vrlo se lepo izblendao. Sad ćemo malo sipiti blenderom. Sviđa mi se. Ovo ostalo ću blendom sa Beauty Blenderom, zato što vidim da mi s ovom četkicom baš nešto i ne ide. Ali sa Beauty Blenderom funkcioniše skroz okej. Da li sam iskonturisana ili nisam, ne mogu da provalim. Onako diskretno ostalo. Ajmo na highlight. Trebalo bi mi svetlija nijansa, definitivno. Bar kada je highlight u pitanju. Je li, jako se lepo blenda sa Beauty Blenderom. Nije neki proizvod koji ja inače koristim i koji inače vakutnevno kao ima neku rutinu, tako da ne mogu da vam kažem sad da li je ovo super ili nije. Nije mi ništa odmogao, pomogao mi onako diskretno, malo verovatno, opet kažem, nijansa meni ne odgovara jer sam dosta svetla, sasvim okej. Idemo na setovanje. Ova dva proizvoda sam sama kupila zato što ih nisam dobila u paketiću. U pitanju su puder u prahu i puder u kameru. Htjela sam oba da probam, jedan za bake, drugi za setovanje klasično. Prvo ću setovati sa ovim ultra fine kompaktnim puderom. Uzela sam ga u nijansi 1, to je i najsvetlija. Dobijete ovdje ogledalce, dobijete i pufnicu za njega, međutim ja ne koristim tu pufnicu. Nego ću koristiti sa četkicom. Četkica koju ću koristiti je Essence-ova Girl Boss četkica. Ovo sam pokazala na Instagramu, mnogo je cool. Ja je koristim za setovanje dela ispod očiju, vidite i da je korišćena. Mnogo mi se dopada. Setovat ću ostatak lica. Reći da je tečni puder potpuno mat. Bukvalno se osušio i imam utisak da ne bi ni moralo da ga setujem, ali ajde kad već imamo ove proizvode, hajde da ih i isprobamo. Puder za setovanje mi se sviđa i dalje mi se vide minimalno konture. Lepo je zagladio kožu, lepo je matirao i idemo na ono konturisanje koje ja ipak volim. Ovo je Contouring Trio, nijansa je 02. Ovo sam već koristila i ovo mi se mnogo sviđa. Kompaktno je, dakle, malo mjesta zauzima, highlighter je predivan, to ćete vidjeti. Idemo na konturisanje. Dakle, ovdje imamo nijansu koja je kao bronzer, imamo nijansu za konturisanje i highlighter. Ja bronzer ovaj danas neću koristiti jer imam drugi bronzer koji također koristim, mnogo mi se dopada, doći ćemo do njega kasnije. Tako da ćemo koristiti samo kontur, nijansu i highlighter. Konturišem sa Sophie's Choice četkicom iz njenog seta. Mnogo mi se sviđa ova četkica za konturisanje, baš je prava. Vodite računa, dosta je pigmentovano, ali se mnogo lepo blenda, tako da ovo je super. Mislim da sam našla bukvalno svoju omiljenu paleticu drogerijsku za konturisanje, mnogo mi je dobra ova nijansa. Pokazuću vam swatch bronzera, međutim bronzer meni ne deluje baš kao bronzer, nekako mnogo mi je svetao. Imam utisak da je mnogo svetao i narandžast, tako da se za bronzer ne bih opredelila, pre bih koristila neki svoj koji inače koristim. Evo ga čuveni bronzer, ovo je Terracotta Bronzing Powder, potpuno je mat, moj je u nijansi 8. Ovo su nijansi oni odabrali za mene i ono što je super meni kod Debore, kada su bronzeri i rumenilo u pitanju, imaju toliko različitih nijansi. Kako može da nađe za svoj ton kože bronzer i rumenilo koje mu odgovara? Meni ovaj bronzer, ja ne mogu da vam objasnim, znači znate da ja volim onaj Lumsov, volim Max Factor bronzer i volim Hoola bronzer koji je Benefitov i koji je opet dosta skup. Ovo je bronzer koji sam koristila mnogo pre nego što sam počela sa snimanjem za YouTube ili sam tad negde počinjala, ali ne znam da li sam vam pričala o ovom bronzeru. Ovo je jedini bronzer koji sam potrošila i koji sam kupila ponovo i koristila sam ga jako, jako dugo i onda su došli neki novi, prosto zaboravila sam na njega i sad sam se podsjetila koliko ga obožavam, bukvalno. Toliko se lepo blenda, toliko je divno topao, a opet nije previše narandžast, fenomenalan. U posljednje vrijeme
kada onako žurim i kada nemam baš puno vremena da se šminkam, koristim samo ovaj bronzer, dakle ne konturišem, niti sam promenila, samo bronzer i highlighter i izgleda fenomenalno. Oduševljena sam bronzerom, znači stvarno ako do sada već nešto mogu da vam preporučam, onda su to definitivno bronzer i ovaj trio na koji se sada vraćamo, jer je došlo vreme za highlighter, za moj omiljeni deo šminkanja lica. Evo kako izgleda. Skretan je nadogradiv, mnogo se lepo blenda, nijansa mu je jako, jako lepa. Meni je ovo idealan highlighter za dan. Samo što se mnogo trusi. To je to što se tiče ovog trija, sve u svemu jedna vrlo, vrlo korisna stvar, naročito za putovanje, ovo ponesete, ne razmišljate. Što se bronzera ovog tiče unutra, nekako ne znam, nisam ga ni probala iskreno. Probat ću ga kao senku, pa ćemo da vidimo nijansu definitivno, ali idemo dalje, mislim da ovo već predugo traje. Dolazimo do mog omiljenog proizvoda kada je brand Debora u pitanju. Ako me pratite od početka, znate da su ova Deborina rumenila meni najomiljenija rumenila na planeti Zemlji. Dakle, ako postoji nešto što morate od Debora da probate, to su ova high tech rumenila. Nažalost, dva moja omiljena rumenila, mislim da je Mogano i paprika, nažalost njih nema. Ne mogu da ih nađem, nema tih nijansi više. Ali ovdje imam jednu koja je najsličnija toj crvenoj paprika koju sam ja obožavala, obožavam i dalje i dan danas i imam. Ovo je nijansa 52. U pitanju su baked rumenila koja toliko fantastično, predivno izgledaju na licu. Pigmentovano su taman koliko treba, evo ga ovdje. Ja mislim da ne postoji osoba na svetu koje ovo rumenilo možda se ne svidi. Toliko su kremasta, mazna, opet nisu previše pigmentovana da vam onako ostane fleka na licu. Međutim, pošto žela sam mojim rumenilima 1000 puta, ovdje imam rumenilo koje pak s druge strane nisam probala od Debore. Ovo je nijansa 06 Mahogany. Mahogany, Mahogany. Da vidimo. Dakle, rozikasto je, ali onako zagasi to roze, malo se teže otvara. Ovdje dobijete neku četkicu koja je slatka i simpatična, ali kako da nanesem rumenilo s ovim, nikako. Evo kako izgleda. Sviđa mi se jako nijansa. Nije sad nešto što nužno ja najviše volim na svetu, ali ovo rumenilo sam probala i jako lepo, evo ga ovdje, jako lepo izgleda na koži. Tako da ćemo danas koristiti njega. Koristim ga sa mojom omiljenom četkicom za rumenilo, Blush 5B. Rumenilo je prelepo. Mat je u potpunosti, tako da ako volite mat rumenila, onda je verovatno idealna varijanta za vas ova linija rumenila. Ako volite opet ona baked rumenila koja imaju blagi osjećaj u sebi, onda definitivno high tech rumenila. Sviđa mi se nijansa, mislim da je veoma univerzalna. Jeste roze, ali nije ono Barbie roze, nego je zagasito roze. Tako da su rumenila i medaborinim, ne možete nikako da pogrešite rumenila i bronzari. Mogu vam reći, sada kada mi je ten gotov, mnogo mi se dopada ovaj tečni puder. Lepo izgleda na licu, mat je skroz, ništa mi ne izlazi, ona treba da izađe. Dobro, je sad ova moja drugarica je tu, pa je tu, mislim, ne možemo je ništa. Crvenilo možemo prekriti, teksturu nažalost ne, ali za sada meni ovo obećava. Idemo na posljednji proizvod za lice koji imam ovdje. U pitanju je Debora Dress Me Perfect Loose Powder. Ovaj puder dolazi u dve nijanse. Jedna je ona bela kao translucent, a ova druga je 03. Ne znam da li ima neka među nijansa tipa dvojka. Evo kako puder izgleda. Sve mi se isprosipalo zašto sam ga nosila tašni i fantazija. Radit ću bake sa beauty blenderom. Nije sveta uopšte. Čak mi deluje da je ovo baš moja nijansa. Jako je sitno sa vlever, uguši se, znači strašno. Posao s ovim puderom je veoma neuredan, to da znate. Ja ne bih skidala na vašem mjestu nalepnicu koja dolazi, nego bih onako pomalo odlepljivala kada mi treba puder, zato što leti na sve strane, jako je fino i sitno sa vlever. Svaki od ovih proizvoda ima neki miris, to da znate. Ako ste osjetljivi na mirise, prvo pomirišite testere, pa onda tek kupujte. Idemo na obrve. E dobro, što se obrva tiče, ja sam ovu olovku već probala jer nisam mogla da izdržim. U pitanju je 24 Hour Extra Eyebrow Pencil. Evo kako izgleda olovka. E sad, ono što je caka kod ove olovke, jeste oblik. Dakle, ovo nije klasična olovka za obrve na koju smo navikli, ona precizna, već trouglasta. Ja sam se istinski uplašila kad sam vidjela ovu olovku za obrve. Prvo zbog nijanse. Nijansa je 03 i tamna mi je malo. Pretpostavljam da bi mi dvojka više odgovarala. Ta neka srednja kao za brinete. Ali, meni su ova olovka, sviđa mi se i ne sviđa mi se. Ide mi na živce i volim je u isto vreme. Vuče me nešto da je koristim, ali prosto taj oblik
nije oblik koji bih se ja inače uvek opredelila. Nije ni pretvrda, nije ni premekana, to je zaista, ali prosto oblik je zeznut. E, sad ćete vidjeti kako ja nju koristim. Dakle, ja nekako se trudim da iscrtavam dlačice sa ovom olovkom. I ona meni nije za neko precizno iscrtavanje obrva, zato što opet kažem, nema mi tu oštrinu da bih mogla da napravim luk i tako dalje. Tako da ja sa ovom olovkom baš popunim obrve, bukvalno. Sad vi naravno možete koristiti ovaj tanji deo, pa sa njim crtati, ali meni je to onako prilično komplikovano. Evo kako izgleda moja obrva trenutno. Mnogo mi je tamna, dvojka bi mi bila super, tako da je ovdje nijansa u pitanju. I u pitanju je to što je prosto jako čudan oblik i onda su mi nekako obrve jake. Ja ću se sada pomoći malo korektorom, pošto sam malo prešla ovdje gdje ne treba. Završit ću drugu obrvu van kamere, pa nastavljamo dalje, pošto će mi za ovo trebati 300 godina. E dobro, moje ogromne i tamne obrve su tu. Zbog toga ćemo i sa očima raditi nešto malo dramatičnije, pošto kad je bal, nek je bal. Imamo dve paletice za oči, od kojih jednu neću otvarati, zato što hoću ovo da sačuvam za giveaway za vas, a ja prosto ne koristim ovakve nijanse. Uglavnom, u pitanju su Perfect Smokey Eye palete. U svakom od ovih setova dobijete 5 tenkica. Znate da ja volim neutralne tonove, zemljene nijanse i ova paletica ima sve to i nju sam već probala. Mislim da su ovo možda jedne od najpigmentovanijih tenki koje možete naći u drogerijama. Dakle, jednim potezom, fantazija. Ove dve zlatne su mi prelepe. Toliko su kremaste, toliko se lepo nanose. Ono što nemam jeste primer za oči. Mislim da Deborah ima primer za oči, odnosno za senke, međutim ja sam potpuno zaboravila da ga pokupim, zato što nekako preko dana nemam naviku da koristim primer za kapke, tako da to danas nećemo nažalost probavati, ali možda je to i dobro da vidite prosto ove senkice na delu. Zamjerka na ovu paletu jeste to što nema mat nijansa, tako da nemate neku prelaznu nijansu, ali uvek možete kada ste na putu ili ako prosto nemate puno mesta za još neku paletu senki, možete uvek koristiti bronzer. Ja ću već, kao što sam obećala, koristiti onaj trio, odnosno ovaj set za konturisanje i koristit ću ovu nijansu koja je za bronzer u pregibu. Lepo, jako moram priznati, za neku prelaznu nijansu ovo je super, međutim kao bronzer mislim da bi mi ovo bilo presvetlo. Preći ću na ovu tamniju kontur nijansu da bih prosto pojačala malo intenzitet u pregibu. Dobro, idemo na paleticu. Prvo ću naneti ovu tenku kao highlight, nanosim je ispod obrva i unutrašnji ugao oka. Naneću ovu senku ovdje u spoljni ugao oka. Truse se vrlo malo. Stvarno lepa senka, stvarno nemam ni jednu jedinu zamjerku. Ajmo na ovu zlatnu nijansu, nju nanosim na unutrašnju polovinu kapka. Wow, ali je ovo pigmentovano. Jo, prelepa je. Mislim da bi ove senke mnogo, mnogo lepše još funkcionisala sa nekim onako lepljivim primerom za kapke, zato što bi se onako baš lepo zalepila i došlo bi do izražene boje. Ajde, mogla bi da probam da pokvasim četkicu sa Fix Plusom, samo da ga naćem. Poprskat ću četkicu Fix Plusom, ćemo onda ponovo ovu zlatnu nijansu. O, da. U, baš mi se sviđa ova senka. Dobro, ajmo na ovu najtamniju nijansu, ovo je neka onako sivkasta, hladna je prilično senka, nju ću naneti ispod očiju. E, ova je baš ona prava smoky. Dodat ću tu istu senku mrvicu i u spoljni ugao oka, da još malo dodam intenziteta. Jako, jako lepo. Sve to što se tiče senki, ova paletica mi se jako dopada, mnogo lepo pigmentovana. Kažem, opet treba vam neka mat nijansa za prelaznu, da drugerijske senke, ovaj kvalitet je meni i više nego dobar. Toliko su mazne, toliko su putaraste, ne truse se puno, nijanse su lepe, ako ste početnik mislim da će vam ovo biti veoma korisno, meni se jako dopada. Ja sam lično mislila da posle Kat Von D Tattoo linera nikada više neću naći eyeliner koji je pristupačan, a podjednako dobar. I onda sam probala ovo. Ovo je eyeliner koji, ja ne znam, evo pokazat ću vam samo aplikator i njegovu preciznost i dužinu. Zrn
mat, traje, ne skida se, ne razliva se po očima, ne znam koliko će dugo trajati, da li će se brzo trošiti ili sporo, opet kažem koristim ga tek 5-6 dana, ali od dana od kada sam ga dobila i kada sam ga probala koristim ga non stop, a opet nemam problem da ga skinem i da mi se onako razliva oko očiju kada krenem da skinem šminku, što je svakako jako bitno kada je liner u pitanju. Vodootporan je, ne prenosi se, u što sam se definitivno uverila. Mislim da je fora ovog eyelinera u tome što mu je aplikator idealnog oblika i jako je dugačak, tako da mogu lepo da zađem u sve one delove gde inače sa nekim kraćim linerom ne mogu da zađem. Evo kako izgleda liner, izlazi idealna količina proizvoda, dakle nema šanse da vam se razlije, tako to možete debelu, možete tanku liniju, možete šta god vam padne na pamet. Znači stvarno je fantastičan i za početnike i za one koji vole liner i koji su iskusni u istom, ili tako. Idem da nanesem liner na drugo oko pa prelazimo na maskaru. Evo koja maskara je danas na probi, Dream Look, maskara za volumen trepavice, 12 ml ima. Mnogo lepo pakovanje, četkica je silikonska, tako da ako ne volite silikonske četkice, verovatno vam se ovo neće dopasti. Vrlo kratki češljići. Pa kažu da je ovo maskara za volumen, međutim, meni je više dala dužinu nego volumen. Nekako mi je slepila trepavice. Uvek imajte na umu da je nekim maskarama potrebno malo vremena da se sasuše. Ovo je samo prva proba, tako da ne mogu tu nešto puno da vam kažem. Mnogo mi je slepila trepavice. Prosto navikla sam onako da imaju taj raščešljeni moment. Nekako mi je neke trepavice onako spojila u jednu i onda mi se to baš i ne sviđa. Pa sad ovako na kameri kad gledam ne izgleda loše. Vrlo je crna, onako intenzivno, samo mi se to ne dopada što mi je spojilo trepavice malo. Verujem da će bolje funkcionisati kada malo sasuši. Prelazimo na usne. Što se tiče usana, mislim da su ljudi iz The Bore shvatili koliko ja obožavam njihov tečni mat karmin u nijansi 01. To je ovaj Fluid Velvet Mat. On ulazi u top 3 moja omiljena tečna mat karmina, nijansa, formula, aplikator, dugotrajnost. I u posljednjih 2 mjeseca sam počela da hvatam sebe da koristim isključivo i samo ovaj tečni mat karmin, tako da kad god me vidite i kad god me pitate šta imam na usnama, imam ovaj tečni mat karmin samo sa različitim olovkama za usne. Imamo ludo komšijsko kuće ovdje kod mame jedno i tako voli da cvili i da laje potpuno bez razloga. Da, tako da znate nije pako. Imam ovdje 3 različite formule tečnih, to je 4 tečnih mat karmina i imam 2 karmina u stiku koje nisam do sada probala. Par nijansi ovog Fluid Velvet Mat karmina, ovo je nijansa 9, ovo je nijansa 07 crvena koju je Ana nosila u videu pre neki dan i potpuno je fenomenalno stoji. Htjela sam nju danas da stavim, međutim dan je, tako da razumet ćete me zašto ne. Imamo ove nove nijanse, limited edition, ovo je nijansa 15, ovo je prelepo. I onda imamo one prve koje sam otkrila, ovo su također jedni od najlepših tečnih mat karmina. Slabo koristim sjajeve, ali volim nekad ih pomešam u kombinaciji. Dakle, ovdje imamo onu moju čuvenu omiljenu 03, evo je ovdje, znate. Ako me pratite, znate da sam 1000 puta pričala o njima. Zatim imamo nijansu 07. 08, to je ova crvena, jako lepo izgleda. Hoću da isprobam njihove karmine u stiku. Nijansu 14, koja je ova neka ljubičanstvena nijansa, ovo je mat. Milano Red Long Lasting, Lipstick and Primer. Lipstick and Primer. Pigmentacija ozbiljna, dobro. A drugi je 07. Njega sam samo svačovala. Mislim da ova nijansa baš nije za mene, mada je onako letnja. Imamo i olovke za usne. Jedna je misteriozno nestala. Ne znam šta je se desilo, verovatno je moja mama u nekom određenom momentu shvatila da je ta nijansa nju jako zanimljiva. Ali to su ove isto long lasting olovke za usne koje su na odvrtanje. Ovu sam već probala. Jako lepe, jako pigmentovane i kremaste. Zatim imamo ovu crvenu, samo što je ova ona na zrezivanje. I imamo 01, ovu neću da otvaram pošto hoću da sačuvam nešto, jel te, i za vas. Ajde, probat ćemo prvo ovaj jedan karmin u stiku. Pigmentacija mu, pa ne stoji mi tako loše na kameri. Pigmentacija mu nije puna, ali toliko prijatelj na uznama. Da ja to vama ne mogu da objasnim. Na kameri mi nijansa izgleda cool svojim cijelim make-upom, ali prosto nije nešto što bih ja nosila. Skinuću ovaj pa ćemo da probamo neki drugi. Ok, ovaj karmin ne da mi ostavio stain na usnama, nego iskreno se nadam da će
ovaj naredi da prekrije sve to. Tako da, ajde da probamo, evo možemo ovaj. Da, mislim da će vam za ove tamnije nijanse kada su ovi duo kao karmini sa sjajem u pitanju trebati dva sloja da bi dobili punu pigmentaciju, ali meni se sviđa ovako u jednom sloju, nije previše intenzivan i previše jak, ali pošto je dan, ja želim ovo malo da ublažim, tako da ćemo preko da koristimo dvojku. Jako mi se sviđa kako ova dva karmina izgledaju u kombinaciji, iako je ovaj dosta pigmentovan i skoro da je u potpunosti prekrio onaj prethodni. Mnogo lepo izgledaju. Jesu teže na usnama, naravno da isušuju kao i svaki tečni mat karmin, ali ne ništa pretjerano. Pišite mi da li ste vi probali nešto od Debore i šta su možda neki vaši favoriti ili nešto što bi možda trebalo buduće da probam. Vidimo se za koji minut u vašem slučaju, za koji sat u mom sa finalnim update-om kako se cijela ova šminka držala na licu, ali ono što mogu sad u startu da vam kažem jeste da zaista nemam apsolutno nikakvu bojazan da izađem napolje i da se plašim šta će ko da mi kaže kako mi je lice, kako sam se našminkala. Vrlo sam zadovoljna finalnim rezultatom ove šminke, tako da vidimo se vrlo brzo. Evo, došlo vrijeme za finalni update. Sada je 15 do 12, ne znam da li možete vidjeti, možete. Evo, šminke bez jednog jedinog popravljanja. Dakle, klopala sam, bila sam na masaži i nisam pipnula pudra. Dakle, nisam htjela ništa da setujem, da popravljam, da kupim masnoću, bilo što, htjela sam da vam pokažem koliko je prosijao pudar. Ovo je, znači, zanemarit ćemo. Moram priznati da jesam onako masna, prilično sijem se dosta, ali kada bih pokupila masnoću i kada bih ponovo matirala pudar, sve bi bilo sasvim ok, što bi mogla sad i da uradim. E, evo me. Pokupila sam pudar samo sa tuferom, dakle nisam ga setovala i neću ga ni setovati, jer se apsolutno ništa od pudara nije skinula, sem što mi se skinuo ovdje sa vrha nosa, ali tu mi se uvijek skine pudar koji god da nosim. Promijenilo konture prilično tu, highlighter, čini mi se malo skinuo obrve na mestu, karmin sam naravno promijenila jedno 15 puta, pošto sam danas stavila dva, tako da sam posle koristila samo onu dvojku. Što se tiče maskare, nije mi se preslikala, dakle nije se razlila, senke su tu i dalje. Eyeliner, to sam vam već rekao da je fenomenalan. Tako da u principu što se pudera tiče, koji je da kažem ajde bio najbitniji za neki update, koliko se brzo prosio i tako dalje, primetila sam da mi se sija lice negde oko 7 uveče kada sam se pogledala u ogledalo, ali ništa što mi smeta, puder se nije pomerio, znači nije se ništa skinulo sem ovde kažem sa nosa. Ovo je ozbiljan brand šminke, mislim da je ozbiljna dugotrajnost šminke u pitanju, da je zaista dobar kvalitet. Vidjet ćemo da li će mi lice možda odreagovati na neke od sastojaka u puderu ili u primeru, ali rekla bih da neće, pošto meni uglavnom odmah posle 2 ili 3 sata osjećam da počinju da mi izlaze, ako će nešto da mi izađe, da će da mi izađe posle 2 ili 3 sata, jer meni jako brzo lice reaguje. Ovo sve, to su sve stariji procesi, tako da nije ništa od ovog pudera. Verujte mi da sam zaista prezadovoljna, zaista stoički izdržala šminka ceo dan. Za koji brand sljedeći želite da uradim šminkanje jednim brendom? Lajkujte video, pretplatite se na moj kanal ako već niste, a mi se vidimo za koji dan vrlo brzo sa novim videom. Ljubim vas puno. Ćao!